Ćao dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošle u još jednu preporuku ili ti preporuke, pošto će definitivno biti više stvari. Ovo je, ja mislim, bio i nečiji predlog, međutim, skontala sam se da imam stvarno dosta proizvoda. Za mene je dosta, jer koliko jednoj ženi treba proizvoda, ja ne znam. Valjda je dovoljno dva, međutim, ja ću vam pokazati malo više. I onda sam se skontala da imam neke stvari koje bih voljela da podelim sa vama, da eto eventualno kupite, probate, neke možete poručiti preko mene kao što vi znate, jer nisu uzete ovde, a sve u svemu jako fine stvari i učinkovite, zato što znate da volim stvari koje rade posao, tako da ću ja da krenem redom da vam predstavljam sve te proizvode, obzirom da sam ih poređala ispred sebe, ja ću morati da posežem za njima. I prvo što ću pomenuti je šampon. Naime, što se tiče šampona, ni jednim se nisam toliko oduševila da mi bude wow, wow, wow. Šampon koji me je definitivno ostavio bez teksta, obzirom da košta, ja mislim, nepunih 400 dinara. Ja sam sa ovim brendom i se sarađivala, ukoliko me pratite malo duže, onda znate o kom brendu se radi. U pitanju je Kratons. Potrošila sam, evo i moje dlake, ćao, potrošila sam balzam pre neki dan, bukvalno sa prethodnim pranjem, šampon imam još uvek, ali je ovo drugo pakovanje koje sam dokupila. Ovako izgledaju pakovanja sa arganovim uljem, sve što ima arganovo ulje meni odgovara, prosto volimo se, argan ulje i ja, dakle argan ulje iz Maroka. Kaže da je za sve tipove kože balzam manje više, znači stavljam ga u kombinaciju sa ovim šamponom zato što nekako idu jedan sa drugim, međutim šampon je taj koji odradi 90-80% posla, a balzam kao balzam ok, ali nije mi wow kao ovaj šampon. Šta radi? Instant omekša kosu dok se još ukadi, dok se šamponirate, to mi radi još jedan proizvod koji ću vam posle pokazati. I vrlo retko, u stvari, nailazim na takve proizvode gde instant vidim da su nešto uradili, na primjer Nord peeling za telo, već pod kadom, u kadi, pod vodom ja vidim da je to to. Tako da volim takve stvari i preporučujem ovo, ne može ni da se nađe svuda, bar ne ova linija, Argan Smooth se zove, ja sam ovo kupila u promenadi u Univer Exportu. I sad kad smo išli nešto do Novog Sada, ja ušla u promenadu na brzinu, bitno da sam se ja nakupovala neke garderobe i kao, zašto sam ja trebala da se spustim dole u prizemlje, pošto je taj neki Univer Export dole u njeni prizemlje, to je neki podzemlje, kako se zove, ne znam i kako se zove, znači taj neki sprat ispod prizemnog. I kao, ne, nisam trebala ni za što. I dođem kući i setim se da sam trebala ovo da uzmem zato što mi je nestalo, a ovdje imam za još jedno korištenje u šamponu. Tako da što se tiče ovih šampona, super stvar. Htjela sam da ubacim i kokos, ja mislim da je L'Oreal, da, L'Oreal šampon sa kokosom ili od kokosa, ili u sastavima kokos, nemam pojma, ali nisam ga ubacila zato što ću njega ubaciti u vaše preporuke i moje utiske. Drugi šampon koji ću da stavim je nešto bez čega ja stvarno ne mogu, obzirom da se bavim izvlačenjem pramenova. Dakle, non stop imam neke pramenove na glavi i non stop se jurim sa ubijanjem žutila. Kao što vidite, moj koren izuzetno vuče na crveno, to jest ima crveni pigment, jak, nepokolebljiv što se tiče neke boje. Ovo je Fanola ili Fanola brand, No Yellow se zove šampon, sjajna stvar za ubijanje žutila i nijedan drugi koji sam probala mi nije bio jak kao ovaj. Ranije sam koristila i L'Orealov, onaj silver, bio mi je dobar, ali nekoliko ovaj. E sad sam naručila, to jest želim da poručim nešto drugo, da je to čisto malo promenim, možda dok mi to bude stiglo iz Amerike uzmem L'Orealov, videla sam da imaju neki novi, ali sve u svemu, evo, dobra da kažem zamena za neki jači je definitivno ovaj Fanolin. Kupujem ga u Novom Sadu, neka radnja, ne znam tačno ni kako se zove, no, ne znam, nemojte me držati za reč, sad mi je bukvalno stao mozak. To je to što se tiče šamponiranja i tu stajem. Kad su u pitanju balzami, ajmo ovako, omiljena stvar ikada,
Kad je instant rezultat i učinak u pitanju, mi je ljubičasta serija od Ozija. Šta više, iskreno mislim, ovo je, kao što vidite, najveće moguće pakovanje, ima 865 ml, dakle skoro je od litre. Ovo je mega moist i onda sam skontala da to u stvari nije onaj 3-minute miracle, kao što su manja pakovanja, dakle na manjim pakovanjima piše 3-minute miracle, dakle 3 minuta se drži. Ja sam mislila da je to ovaj i iz tog razloga sam ga naručila, ništa mu ne fali, super je i od ovog proizvoda, kažem, instant vidim da se nešto tu dešava još u kadi pri šamponiranju. Elem, kamenac na subi, katastrofa. Taj 3 minuta, koji se drži 3 minuta, je apsolutno najbolji instant proizvod za omekšavanje, regeneraciju kose koji postoji na svetu. Znači, ništa bolje nisam probala od toga. Možete ga poručiti preko mene i ja sam sada naručila sebi to manje pakovanje. Nije ni to tako malo i mnogo malo treba da se uzme da bi se razvuklo po celoj kosi, zato što ima tu neku lepljivo maznu strukturu, ne znam ni kako bi vam formulu, kako bi vam opisala, morate da probate. Ozi kod nas postoji, ali to je ona bela linija koja po meni jako slaba, imala sam neku prskalicu za kosu i apsolutno nije vredna nikakvog pomena. Pre nego što pređem na ono što koristim posle, hoću da vam pomenem tri maske, od toga dve možete da nađete kod nas, ovu jednu mislim da ne. Izgledaju ovako, Balea Moroccan Oil i Sephora. Ako bih morala da biram šta mi je od ovoga omiljeno, rekla bih da je to Sephora, iz tog razloga što sa ovom maskom sam prespavala i videla sam kakav je učinak nakon cele noći nošenja toga na glavi, sa ovim nisam, ali u odnosu na to šta rade za tako kratko vreme, mogu reći da mi je sve onako podjednako omiljeno i drago. Prva stvar koju sam probala bila je ova, dobijate i onu kapicu kao turban, kako se već zove, sa tim prespavate, fenomenalno, još kokos, šta više poželiti kad sam ja u pitanju. Onda sam uzela ovu hidrantnu masku od Moroccan Oil brenda, ima 30 ml i ovo je nešto što ako imate ekstremno oštećenu kosu koristite jedan do dva puta nedeljno, baš čitam šta piše, drži se 5 do 7 minuta na opranu kosu i prosušenu peškirom i savršenstvo. Mislim, njihovi proizvodi, sad ćete vidjeti još jedan, su mi apsolutni favorit kad je to post pranje, znači posle pranja tretiranje kose, nema im ravnih. I najnovije otkriće, nešto malo jeftinija opcija ove Sephorine, dakle sa tim turbanom, bila je u potrošenim proizvodima. Možete da vidite kolika je ta kesa, taj turban. Ovo se, ta sama maska se nalazi u toj kapi, navučete kapu na glavu i trljate, ja mislim, 10-15 minuta. Stvarno fino radi i definitivno ću je dokupljivati kako god, uzela sam i sve krvi zato što se ona farba plavo i ima oštećenu kosu, baš da vidim šta će joj raditi, još nije probala, ne znam šta čeka. Kad su u pitanju stvari koje koristim nakon pranja, imam neki redosled. Dakle, prvo i osnovno je ovo. Mnogo me vas pita, ja ovo još nisam potrošila, ne znam da li se sećate, uzela sam ga pre nove godine, mislim da je bilo u novitetima pre nove godine, baš decembra meseca, Mixed Feelings, ljubičaste kapi koje ubacujem u neki od proizvoda u obliku mleka za kosu. Kad sam već kod mleka za kosu, imam jedan favorit. I u pitanju je kokos. Kad, bože dragi, svaka druga reč mi je kokos, znači ja i kokos, vanila, haos koliko se volimo. Dakle, ovo je mleko sa kokosovom vodom, fenomenalno mi, znači miriše, jako fino, nije veštački miris kokosa, ja sam se prešaltala na prirodne proizvode uglavnom, šta je opet s vremenom. I sada kad osjetim taj neki težak veštak i hemiju, baš mi bude muka, iskreno. Ovo nema takav jaki miris i nepodnošljiv. Šta radim? Dakle, u ruku, na dlan, na šaku, istisnem nekoliko pumpica i onda ubacujem kapi, imaju gore kao pumpicu, ubacuju se. Bukvalno ne znam kada će im doći kraj. Ja, znači, ovo koristim aktivno 6 meseci. Evo, ušli smo i u 7 meseci, ili tako?
šest mjeseci, 30 ml za apsolutno vredi svakog dinara, jer ja kosu perem na 3 dana i svaki put koristim posle pranja i posle kupanja, tako da ne, stvarno nemam reči, apsolutno savršen proizvod, jeste na skupljoj strani i prosto brend je sam skup i plus dok dođe iz Amerike, ne znam šta bih vam rekla, često me pitate, ali imam osjećaj da vam je skupo, a opet za dobar proizvod i ako želite najbolje za svoje telo, svoju kosu, nekad morate odvojiti malo više para. Sad sam vam preporučila i šampone, to jest šampon od 300-400 dinara koji je fenomenalan, ali vam preporučujem i proizvod koji košta malo više. Tako da da, kad sam nanela te kapi, to je nešto što stavljam prvo da bi mi se najlepše primilo, to jest ne stavljam nikakva ulja i serume pre toga jer smatram da to može, možda odbije te ljubičaste kapi, da neće onako da se prime kako treba. Nakon toga stavljam neke od kapi. E sada tu imam tri stvari koje ću vam preporučiti. Evo ovako, pa ne znam prosto da me pitate, mislim imam favorit, sad ću vam i reći šta je. Ove tri stvari, možete da vidite koliko sam voljela ovaj serum, krenut ću od njega zato što sam njega dobila prvog, argan ulje, ponovo, argan ulje, kokos, to je to, u pitanju je Volare, dostupno kod nas, nekih 400 dinara košta kad je na popustu, a često je na popustu, možete ga poručiti i sa sajta Kozmetika i Parfemiras, imate i neke druge varijante ovih ulja serum, povlaka seruma, jedna pumpica samo, nemojte da preterujete, zato što ako imate tanju kosu, ja nemam sad neku ne znam koliko bujnu, definitivno jedna pumpica će vam biti dovoljna, jer ako preterate, umastit ćete kosu i ništa niste uradili, morate ponovo da je perete. Druga stvar, i da, rekla sam pritom jako jeftino, druga stvar koju obožavam, kupila sam sada i veće pakovanje, čekam da potrošim ovo, je Moroccan oil, Moroccan ulje, hoćemo fokus, evo ga, dakle, Moroccan treatment se zove, ovo ulje nema premca, znači ovo nije za raščišljavanje, ponavljam se, ali to je nešto što zapravo mislim, nije za raščišljavanje, ali kosu tako lepo smekša, tako je lepo raščešljate posle toga, ovo je dubinski tretman za kosu, ne za raščišljavanje, međutim meni je ovo sve u jednom, ovo malo pakovanje mi jako dugo traje, mnogo malo mora da se, to jest mnogo malo, ne može jedno i drugo u istoj rečenici, malo treba da se uzme da bi se cela kosa pokrila i apsolutno ga obožavam. I poslednja stvar, kao poslednja u smislu stigla sa nekim od poslednjih paketa, ponovo, ljubičasti Ozi, ajde sad sam ovdje sve, sačekajte, da vidite, znači to je ista linija, ljubičasti Ozi i ovo je ulje, ali opet je malo možda ređe, za mrvicu ređe nego što su prava ulja, tako da mi je između onih silikonskih kapi i ulja, ako znate na šta mislim, Miracle Moist, intenzivna hidratacija sa avokadom i sa australijskim jojobinim uljem, fenomenalna stvar, pritom miris, ne mogu vam ga dočarati uopšte. Jao Bože, vraćam u neko detinjstvo, u neke lepe mirise, tako da Ozi i ljubičasta linija, bravo, bravo, bravo. Kad sam završila sa tim, na redu dolaze sprejevi. Dakle, što imam neke kategorije, ono kao šamponi, balzami, ulja, sprejevi, da. Što se tiče sprejeva za kosu, za neko raščešljavanje i eventualno još neku dodatnu negu, imam tri koja volim i ta tri su, evo, ova. L'Oreal, Wash & Go i Garnier, samo što ovo nema kod nas, ovo sam također poručila iz Amerike. Krenut ću od prvog koje sam uzela i oduševila se, ovo mi je sjajna stvar, možda od sve tri najbolje stvari za raščišljavanje kose, dakle to je kao neko mleko. Hoću da probam, imaju još jednu varijantu, ali sve sam u fazonu, ajde nemoj da kupuješ dok ne potrošiš ovo, zašto to radiš. I malo sam se stopirala sa tim stvarima koje imam po 10 od vrste i stala sa kupovinom, kažem, tako da odlično, odlično za raščišljavanje. Fenomenalno također, ovo sam ranije dosta koristila pa sam malo stala, ali sam ga sad ponovo kupila i čini mi se da su ga čak i povišali. Ono meni moga muža.
I takođe može da se kupi kod nas, nije čak ni skupo. Ovo je stvarčica koja je na malo gušćoj strani, međutim prska u obliku spreja. Miriše najdivnije na zelenu jabuku i prelepo, prelep miris, lepo raščešlja. Malo mi je bilo potrebno vremena da se naviknem na ovo. Pet u jednom kaže da je detangling, znači za raščešljavanje, svašta nešto. Omekšava kosu, štiti, kondicionira, sjaj, slažem se sa svim tim, odlična stvar takođe iz Amerike. I to bi bilo to što se tiče mojih omiljenih proizvoda za kosu. Ja se nadam da vam se dopalo, ako ste nešto probali od ovoga, pišite mi kako se vama to pokazalo i obavezno mi pišite preporuke, zato što sam uvijek u potrazi za nekim novim i lepim stvarima koje nisam probala. Hvala vam na gledanju, pretplatite se na kanal, zapratite me na Instagramu i učestvujte u nagradnoj igri koju sam organizovala na YouTube-u, još uvek traje, a mi se vidimo vrlo brzo u sledećem videu. Ćao!